razumem šta je njemu prioritet u životu, naravno, to će uvek biti i to ne treba čak ni da se pominje, razumeš? Da. To se zna i tu nema šta. Ma, normalno. I svi znaju kakav si ti otac. Ma, apsolutno se slažem, ali ovaj, on je taj koji je rekao da se njemu sve ugasilo, da... Kada? Pa on je rekao da je to za dan, da mu se zgadilo da kada je video svoje dete, da se jednostavno preokrenulo. Ja mislim da on sada tu malo više priča to što bi drugi želili da čuju. Ja sam rekla, ja ne mogu da budem tolerant i da kažem sad, e, meni su se emocije ugasile u toku noći. Naravno da nisu, ali jednostavno preko nekih stvari čovjek ne može da prelazi. Ti ne možeš da pređeš konkretno preko toga što je on ušao i vređa u sukob sa takim. Naravno, da. Zato što... A ostalo ništa, preko svega si prelazila i ti i on jedno drugo. Ali kada smo on i ja u pitanju. Ali da ti vređaš mog oca što ti je rekao da je vazduh, prvenstveno on nije znao šta se... Opet ću ponoviti, nije samo vazduh. Opet ću ponoviti. U tom trenutku jest. A bre, još što se ja... U tom trenutku jest, da. Jest. Tako je počeo sukob? Naravno da je tako. Ne sećam se. Tako da pa ne sećaš se, si bio mrtav pijan. Nisam mrtav, ja sam mrtav pijan. Mrtav pijan si bio, to su svi rekli. Ali dobro, on nikad ništa nije, znaš. On nikad ništa nije, on nikad ništa nije rekao, nikad ništa nije pogrešio. To njemu džabe da pričaš. Jednostavno, ne znam što da ti kažem. Ja sam rekao 100 puta da, ja njega volim, ali jednostavno... I misliš da je iskren večeras? Ne. Ne. I mislim da je ispao nečovek prema meni i da nije pokazano. Ne znam ni šta priča, Milane, vjerujem. Ne slušaš? Ne slušam je. Ne slušam ošte šta priča, ne zanima me. Ne slušam je, pa mi uskaču svaku rečenicu. Ali dobro, to je on. Neke stvari koje čujem, jer ove ostale neke budalaštine, stvarno, nekad i moram, nekad odreagujem, nekad ne odreagujem. Kad bi odreagovao na sve ono što kaže, to se ne bi završilo do... četvrtka sljedeće nedelje, tako da ponekad odreagujem, tako da ću odreagovati na šta mi je ono... Naravno, tu smo i došli da... Nismo cijeli da ćutimo. Da raspravimo sve što treba da raspravimo, ali smo prvenstveno došli zbog vas, dragi gledalci. 067-7300-300, jako je lako za upamtiti. Halo, koga imamo na vezi već? Halo, dobroveče. Dobroveče, moje poštovanje. Dobroveče i moje također. S kim razgovaramo? Mirjana Vuković, pored telefona i Zemona. Drago mi, Mirjana. Kako ste vi večeras? Pa, Milane, prvo ću da počnem od tebe. Prelepo izgledaš. Hvala vam. Ta boja ti odlično stoji. Hvala. A čak imamo iste pantalone. E, odlično. Lako letnje. Evo ovako, pozdraviću prvo mog mrvicu. Ne treba da bude tako tužan. Hoću da mu vidim onaj osmeh i onu mrvicu koja se stalno smeje. Janjuša, naravno. Dobro reče, hvala vam puno. I Janjuš zna da ga ja zovem Mrvica. A s Mrvicom ću da porazgovaram posle Maje. Maju ne mogu zaista da zovem damom, jer to nije pokazala. Da sve stavimo sa strane. Samo onaj zadnji dan finala kad se udarala u glavu zbog haljine glupave, ja bi na njeno mesto izašla u pidžamu, ne bi nabijala ljudima tenziju oko mene i tako dalje. Ali prosto nismo svi isti, a mislim da ona mnogo preteruje, mnogo je razmažena, otac je mnogo sve u životu pružio, ni za što se nije borila u životu, ne zna šta je muka i šta je borba za detetom, za ženom i da obezbediš sve. Tako da, Majo, reći ću ti sad ovako nešto. Prvo ću ja te zamolim da me ne prekidaš, jer si ti poznata po tome, ne može čovjek da dođe od reči do tebe. Dobro veče, naravno da imate pravo da kažete što god želite. Znate kako, samo da vam se obratim, prvo dobro veče, prvenstveno ja sam kulturna, ja ću se vam obratiti, jer ste vi ti koji pričate o meni, posle mrvice vaše. Tako da, gospođo draga, ja imam pravo u svom životu da radim šta god mi padne na pamet, a vi ste tu naravno da date svoje mišljenje. Ja ću ga vrlo rado saslušati. Da li će mi kroz jedno uvo ući na drugo izaći, to je već lično moj problem. Ali ja sam već po vašem komentaru shvatila o čemu se radi, tako da slobodno izvolite, recite šta imate. Majo, niste shvatili uopšte o čemu se radi. Evo sad kad ti budem rekla, uopšte neće da shvatiš. Prvo, ne znam što mi onda pričate ako neću da shvatim. Pa vidi, ja ne mogu sad da utičem na tvoju inteligenciju. Ja ću pokušati da pričam jezikom onim kojim ti razumeš. Naravno, a ja verujem da vas moja inteligencija baš interesuje čim pričate u koliko? U 22:31 čas
o Maji. Tako da, izvolite. Veruj mi da nisi toliko nerealna, a ja ću večeras zaista biti realna kao što sam ceo život bila realna i prema mojim prijateljima i prema sestri, kad su pravo... Slobodno, to mene ne interesuje. Tako i treba, samo izvolite. Ne može, vidi, ne može da te ne interesuje, ti si učesnica zadruge i mora da te interesuje, jer ako te neko gleda 10 mjeseci, znači onda mora da te neke stvari interesuju. E no, sad, samo vi pričajte, a moja stvar je kako ću ja vas zadoživim i shvatim. Izvolite, gospodjo, nemojte da mi ništa ne inspirate, možda samo pričajte vi svoje. Samo pošto tebe ništa ne interesuje, završavaš tako kako završavaš. Ja ti želim zaista sve najbolje. Hvala, također. I uvek ću ti poželjeti sreću, ali sa takvim razmišljenjem, veruj mi, daleko jedna devojka ne može da stigne. Prvo, jednu devojka da promeni u neko vreme, 5 partnera ne može da kaže ja hoću da radim šta hoću. Pa vidi, ja nisam promenila 5 partnera. A što sad ti meni tu dobacuješ? Koje sad to ponašanje ti mi dobacuješ? Sa kojih 7 partnera? Pa, ja sam bila, što se tiče zadruge, mrnice, moli, u odnosu mrnice, sa Janićem ja i sa Milanom okay, izvinite, molim Jankovićem vas, čorbom. Tako da ne znam da li vi ovaj, dobro računate. Ili ovaj, svi ste vjerojatno neki Janjušev prijatelj ili prijateljica, tačnije, navodna, čim mu tako tepate. Ali moram da vam kažem, gospodin, ja sam večeras ja tako nekoj ono, mogu light ja varijanti, da mene vaše komentari ne dotiču. Niti me interesuju. Joj, skočite mi temperatura do 44. Sada trenutno ovako zasmevam. Kao što vidite, uvek iz njega izlačim taj osmeh na licu. Na licu verovatno nije imao toku suće koja je potražio na pravo mestu. Tako da, što se mene tiče... Majo, da li ćeš me saslušati? Molim te. Pa ako se ubrzate, malo možda vas i saslušam. Mikice moja, samo pričajte lagano. Što duže vi pričate, meni bolje. Uopšte neću da ubrzam. Ja me nećeš razumjeti, ja jako brzo pričam. Mene, verujte, uopšte ne interesuje. Ja sam rođena zemlja i toliko mogu brzo da pričam da ti nećeš pohvatati ono što sam ti ja rekla. A meni je bitno... Ja moram da kažem da ste me već, niste ni počeli, a već ste me onako poprilično udavili. Tako da, ovo je ne znam kome interesantno da vi verbate u krug, da ćete nešto reći, a upravo ništa ne govorite. Pa zato što mi ne daš da ti ni da počnem, ni da završim rečenicu. Ajde, počnite pa ću da vam kažem šta mislim. Počnite bez mene, neka pesma krene. Vidi ovako, ja ću sad tebi da kažem šta mislim, da je Janjuš meni brat rođeni, tu da sedi. Veruj mi, da ti se, mislim, ružno da se niko kune, ja se nikad ne kunem, da bi isto ovako pričala i bila naravno, realna. Da se ne kunete kao on u svoje dete, pa onda, ne, vas, naravno, onda ne. Vas gospođo ne bih smatrala za ozbiljnu ženu koja zovete ovo dobu. Ne, naravno, ja vidi ovako, nemojte, gospođo, trese se stolica. Ja, ne, vidi ovako. Ja njuš moram prvo da se zakune, da bi ljudi shvatili da priče istinu, a onda posle nepunih 10 minuta... Gospođo Mikice, da li mislite da pričam sa Anom ili sa Majom? Da li ste prepoznali ovaj... Ne znate ko je? Prepoznala sam da pričam sa Veliki pozdrav za moju bivšu drugaricu i sadašnju Anu. Ne znate, ovo je Maja. Da li misli da mene može da dotakne bilačima? Ja mogu samo sad da ti, Maja, nešto kažem? Evo, molim te, saslušaj me. Da, Maja, zbog koje si se razveo i razveo svoju porodicu. Zbog koje si se kleo svoje dete, pa onda imao seksualne odnose sa mnom. E, baš sam to ja, lično ja. E, seksualni odnosi su, dajte lomite samo. Da, a onda sad ide na patetiku, slika se i hvata ovde na to da mu je to sve na svetu, kako mu je to najpreče, a u zadruzi se, kao da ljudi nisu gledali, ne znam, dobro, ne govorim o ovim polupismenim, nego generalno o ljudima koji su realni, koji mogu da dožive pravu sliku, da se čovek kune u svoje dete i laže. Tako da, što se mene tiče, a onda izađe i priča kako mu je to sve na svetu, hvata na tužnu priču. Izvinite, moram da se nasmiju, majke. Ti se smeš od buke, a nigde pravo. Ja ne smiju se od buke. Slušaj, od svoje buke se smijem, ali me ovako nasmije malo ovo... Maja, ja sam izvolila. Samo nemoj da se kuneš dok se smiješ, tako si super. Da li je žirafa domaća ili divlja životinja? Milane, kakva ti ova emisija? Je li za gledalce ili šta? Ma, ko vas slušaš? Pa hajde da kažete nešto konkretno. Ja slušam, čutim, evo njih dvoje. Maja, ne moraš uopšte da me slušaš. Ja bih volio me toko sa Mrnice i Milan i gledalci. Njih dvoje se prepucavaju ovde. A ti zapuči u uši ako nećeš. Ko nema potrebe. Mislim, i toliko ne biti da ja mogu da radim što god hoću. Hajde, Maja, da čujemo gospođicu da kaže. O polupismenosti smo videli koji grad gde se nalazi po tebi. Naravno, ja sam showman, ja mogu da se sprdam sa
Svima, kad god ja hoću, svima normalno. Koji ti šomen da udaraš glavom od zid ženo i da čupaš lice zato što ti je haljina kako ti ne treba? A može mi se, kako vi to ne vidite da ja mogu da radim što god poželim? Ja pravim šou. Vidite kako sam sad smirana i normalna. Reality se završila. Uopšte nisi smirana. Ja sam, verujte. Ti si toliko žičana da bi pojela tu stolicu i Milana i Janjuša pored sebe. Ma to vi mislite. Nego se foliraš. Ma to vi mislite. E sad ću ovako da ti kažem. On ne hvata na patetiku moje dete pa moje dete. Prvo to. Drugo, ti kao devojka, da si imala mozga, nikad u životu ne bi ušla sa oženjenim čovekom u vezu. Stvarno? Jer a on kao oženjen čovek da može da uđe sa devojkom koja je slobodna. Da dokažeš na poligrafu da ste vi bili zajedno iako te on zamolio da se ne zna. Slušam, gospođe, a on, muškarac kao muškarac, malo popije, naravno. Da li je to Maja, da li je to Jovana, Gordana, Ana, on kad popije, Ivana. Naravno, ne mogu da se izražavam. Još nema 12 sati, njemu dođe sve ista. Idemo sad na ovu četvrtu zadrugu, gde mora da te trpi, jeste te Bosko rečima, ti si iz nemoći, jeste, jeste. Sipala, pogotovo ujedala, posle odnosa sa Čorkom, grizla. Baš je moralno. Vidi ovako, ono što je on istrpeo, ja moje rođeno dete bi zadavila. Zadavila. Kako ste vi to majka da vraćate da bi zadavili dete? Pa vi ste, gospođo, totalno nerealno žena. Da mi se isteriš onako za haljinu. Sa šlaufima. Sad da kažem samo za haljinu. Veruj mi, uletela bi u zadrugu da je ubijem od batina. Ma slušajte da vam kažem, kako ste vi majka kada pričate da bi tukli svoje dete i ubijali od batina? Vi ste prvo jedna gospođa koja ne zna šta priča, ne znam da li ste svesni da je to jedan vid nasilja kada vi pričate da bi tukli svoje dete, to je prva stvar. Druga stvar, on je kao oženjen čovjek mene muo i saletao po kući, da, kao što je pre toga radio sa Ivanom Šopić i u prethodnim zadrugama sa drugim devojkama. Tako da, govori o tome da je on čovjek koji voli žene, a ja isto tako imam pravo kao slobodna devojka da radi šta god hoću. Da li je to moralno ili ne moralno, to je već druga stvar. A on je taj koji krši zakonsku, kako se već to kaže, obavezne i ostale stvari. Samo moraš ovako da znaš. Me ne moram ništa. Ja moram samo ono što ja hoću. Ne znam kako vam to nije jasno. Naravno, pozdravljam. Samo moje mišljenje je da muškarac što više riba promeni, to je veći frajer. Žena što više muškaraca promeni, to je veća. Pa nećemo da se izražavamo. Znači, iako u braku može da menja po vašem onda? U braku to mu ne odobravam nikako što je uradio, ali zatvoren prostor, čoveku došlo, popio je, zamolio je da se to ne zna, da bi sačuvao brak. Ona to nije ispoštovala, htjela da ispadne riba, kako je ona sa Janjušom, da ozvaniči vezu, pored malog deteta. Da, velikog šmekera sam uhvatila. Ajde, da imamo samo ženu, pa u redu. Ona ne shvata da tu deca najviše ispaštaju. Kako joj nije bilo žao deteta? Pa kako njemu nije bilo žao njegovog deteta? Je li to moje dete ili... Je li to moje dete ili njegovog deteta? O čemu vi pričate? Meni da bude žao njegovog deteta. Pa naravno da mi je žao što je otac dozvolio da radi to što radi. Kakve ja veze imam s tim? Ba nisam ga ja rodila, nego ga je ona pravila. Bože me sačuva, čemu ja da brinem o tuđem detetu? Vajda on treba da brine o svom detetu, pa on ga je napravio. O čemu pričam? Mogu si da budeš sa njim, ali danas sutra kad bi on uzao svoje dete kod sebe. Pa vi bre, gospodje, nemate 2 grama mozga, verovatno vas muž kući vara, ko zna šta vam radi, pa ćutite, trpite i sfrustrirani ste u braku. Ko zna bre, pije ispred rakije, pije pivo i rakiju svaki dan prodavnice vara sa komšinicama, pa sad ona se pronalazi i komentariše mene. Ajde, molim vas, gospođo. Uđi na Facebook Mirjana Vuković Zemun, pa će ti sve biti jasno. Ma bre, i da ti kažem sad jednu stvar. Ajde sad uopšte. Šta kaže, zatvoren prostor, opravdava... Šta vi mislite, zašto je Janjuš prešao preko Čorbe? Uf! Mrvice, za to ćeš mi platiti. Pa eto, to je pitanje koje ne može niko da... Mrvice, imao priliku da se reši, eto kako je kao... Loše maje. To ću vam objasniti. Ja ne znam što je Jaško prešao preko cice, ali sam ja toliko loša. Gospođo Mirjana, to ću vam objasniti. To ću vam objasniti. To ću ja tebi da objasnim. Alkohol čini svoje, muškarci razmišljaju sa 2 glave, ona koja prva raširi noge, dobrodošla je. Pa da, budale, ja sve ovom dolje glavom, to je da poludiš. I meni nije jasno kako ljudi, ja ne znam u zadruzi, Milane, ja ne znam da li si ti Janjuša čitao između redova,
kad Janjuš kaže ovako, ako treba imat ćemo i 6 puta seks. Pa da. Sve mu loše bilo. Šta vama to znači? I vi stvarno mislite da je on bio na silu sa Majom? Ja mislim da je on ovu zadnju sezonu mu se sve smučilo, njena histerija, to je nenormalno ponašanje, da je on nju mnogo voleo, da je on stvarno rasturio brak zbog Maje. Nije zbog Ben, on je i pre toga radio. Ali kad je ona iznala sve, naravno da je mora da rasturi brak. Mislim, da nije iznala, nikad ne bi rasturio svoj brak. Pa normalno, svi su navikli da izvinete da se kurvaju na kvarnu. Ona voli da rastura. Pa što ako ti to dozvoliš? Što se ne bi kurva ako si ti to dozvolila? Mnogo je Meda želeo Mašu, mnogo. Kako da ne? Ja se slažem, ja se uvek... A pitajte Jaška, možda on uskoro dobije... Ali sam pao sklonjena magarca što se tiče prve i četvrte sezone. Šta ću ja da mu kažem ovom rečenicom? Možda Jaško za nekih ovaj par meseci dobije i drugu Mašu. On je mrvica. Malu slatku Mašu. Sad da li će da bude garava ili će da bude žuta? To ćemo vidjeti. To će Meda da da. On više nije Jaško, zadruga se nije završila naravno, ali unutrašnje jeste. Ne sam mogu da se nervim. On je sad polja mrvica. Jeste čuli šta kaže Maja? Ne, nisam. Maja je sad indirektno otkrila da je verovatno u drugom stanju. Ne, niste me shvatili. Pa ko će da dobiti? Ne, na što sam mislila? Mislila sam možda on sada nađe za par meseci drugu Mašu pa mu bude ta bolja od mene. U tom smislu on je već našao. Ma, to vi mislite, gospodine. I rekla si ne sad da se nerviram. Ne sam da se stresiram tačno. Večera sam mu rekao onako totalno online. Jel ne znaš što ti pričaš? Ja sam ti lepo rekla. Uđi na moj Facebook, Mirjana Vuković Zemun, i bit će ti sve jasno. Ma ne interesuje. Ko ste vidi, ja gledam vas, ne interesuje tu životu, da ja pratim vaš Facebook i da vas... Ako ti interesuje Jaško, onda ti interesuje... Absolutno me ne zanima. Verujte mi, nemam vremena svoj da pratim, a ne vaš. Dobro, Milane, da li mogu malo tebi da se obratim, pošto s Majom ne vredi pričati. Ne vredi, tačno, shvatili ste na vremenu. Izvolite, kako je vaše mišljenje uopšte o Maji? Moje mišljenje o Maji katastrofa. Dobro. Znači, katastrofa da je moje dete, ja bih se odrekla preko novina. Suludo mi je to da kaže, jao, moje dete najbolje na svetu. Naravno, ne može da bude najbolje na svetu ako nije u pravu. Znači, ja mom detetu ne mislim dobro ako ga tapšem po ramenu i vidim da ide u dno. Ja ću moje dete da povučem, da počupam ako treba sa strane i da kažem, sine, grešiš, nisi u pravu. A ne da podržavam toliko glupost da je to strašno. Isti taj Janjuš, kad je Maja izašla, kad je mislio da se tako nešto desilo, on je preplakao, to se sve zaboravilo. Maja je uvek prelazio kad je najlošije bilo. On je prelazio u zadnjih 3 meseca preko svega samo da ne bi dolazilo do scena. Janjuš neka me ispravi ako grešim. Sve ste u pravu. Znači, ako grešim, Janjuš je slobodno reći. Ne, pa ja... Zakuni se da je žena u pravu. Sve ste u pravu. Možda se zakuniš. Iskreno, da, ja tako iskreno razmišljam da... Ja ne znam kako ljudi nisu čitali između redova da ti nisi htio da gubiš honorare. Ma nema opravdanja, gospođo Mirjana, nema opravdanja šta god daje, ali u dosta situacije je naravno bilo samo kupovanje. Vidi ovako, ja pre oprostim to muškom, jer vi imate 2 glave. A žena ima 1 i žena je pokretač svega, jel da kučka nema na repom, jer za njom neće da krene. Dobro, dobro, to je vaše mišljenje, vjerovatno se mnogi ne slažu sa vama, siguran sam, a naravno ja poštujem sve što kažete, kao i svaki gledalac. Ne, ne morate, Milane, vidite ovako. Mene samo zanima da li bi gospođa volila da njenoj ćerki neko na ovakav način prelazi i da je takve stvari radi. Ja bih pitao da vi ste to voljeli da se desi vama, vaša... Vidite ovako, moja ćerka... Ne ulazim u to, da. Ako bude tako histerisala i ako bude tako radila jednom muškarcu i ne bude se ponašala kao dama, bolje neka uzme odmah omču i neka se obesi. Hvala vam što ste se uključili. Ostanite za emisiju Narod pita. Hajde da damo i drugim gledanjima.